Dobar dan, ja sam Mile Mitrović i u ovoj video lekciji ćemo pričati o zaključavanju šitova, odnosno ćelija. Zaključavanje šita ili polja, odnosno ćelije, koristimo kada ne želimo da neko čačka po našim podacima, već samo može da ih gleda i kopira, ili jednostavno damo opciju da samo jedno ili više polja može da unese podatke, a ostala ne može ni da promeni. Pa hajde da vidimo kako pre svega da zaključamo naš sheet. Sheet se zaključava u Review tabu, u ovoj ovde opciji koja kaže Protect Sheet. Kada otvorimo Protect Sheet, pitaće nas Excel da li želimo da unesemo neku šifru za to. Pa hajde da kažemo 1, 2, 3. Kada kliknemo na OK, opet će nas pitati da ponovimo tu šifru. Kažemo 1, 2, 3 ponovo i idemo na OK. Na prvi pogled ništa se nije promenilo, ali ako bi krenuli da kucamo u nekoj ćeliji, Excel će nam reći da ne možemo da promenimo ćeliju koja je zaštićena. Da bi otključali taj sheet, idemo na Unprotect sheet i kažemo 1, 2, 3 i idemo na OK. Sada ćemo opet moći da kucamo. Ako bismo u ovom slučaju želili da pošaljemo kolegi file, i samo da mu ostavimo da on unese koliki je kurs, a nama ove ćelije sa formulom da ne dira, mi ćemo doći na tu ćeliju koju želimo da bude otključana. Idemo desni klik i kažemo Format Cells. Kao poslednji ovaj tab vidit ćemo tab Protection. Tu ćemo da odštikliramo locked, znači locked ne treba da bude štiklirano, i da idemo na OK. Sada opet idemo u Protect Sheet, kažemo 1, 2, 3, idemo na OK, ponovimo tu šifru, OK. Nijedno polje nećemo moći da promenimo, već samo ovo koje smo ostavili da je otključano. Reći ćemo 118 da je kurs, vrednosti će se promeniti, ali naravno ni njih nećemo moći da menjamo, već samo ovo polje preko koje će se same vrednosti menjati. Ako vam se svidjela video lekcija, naravno lajkujte i subscribeujte se na naš kanal kako biste bili u toku sa video lekcijama koje objavljujemo.